iskustva koje imaju gradovi slične veličine kao Subotica u tim segmentima će nam biti dragoceni, a naravno sa njihove strane sigurno ćemo doći ili sigurno možemo pridobiti i određene stvari koje su nam bitne za budući period, a to je prvenstveno oblast energetske efikasnosti, bolje funkcionisanje samog grada, jer smatramo da samo oni gradovi će imati zaista perspektivu razvoja koje će svoju energetsku potrošnju svesti na onaj nivo koji će biti racionalni podnošiv za njene građane. Tu Olomouc ima određena iskustva i računamo na njihovu pomoć i podršku. Imamo zaista mnoge mogućnosti za saradnju dva grada, za saradnju ustanova i oblasti kulture i oblasti obrazovanja i oblasti privrede. To su sve oblasti koje zaista otvaraju mnoge mogućnosti za naše sugrađane, za naše preduzeća i za naše javne ustanove. I postoji naravno jedna ozbiljna želja i volja s obe strane da tu saradnju ponovo podignemo na jedan visoki nivo i mislim da će to biti interesu obeju gradova. Ova saradnja na neki način, ovaj današnji susret je realizacija onih koraka koji se tiču toga da Subotica i u međunarodnoj saradnji poboljša tu svoju prisutnost u barem onim gradovima sa kojima imamo sklopljene sporazume. Já bych chtěl poděkovat panu starostovi Subotice za pozvání. Veoma mi je drago što sam danas sa vama. Izuzetno zahvaljujem gospodinu gradonačelniku na pozivu i što sam ovde naišao na jednu političku postavku koja me je veoma lepo primila, koja deli iste mišljenja u smislu internacionalne saradnje i saradnje sa bratskim gradovima. Mislim si že dnes už není čas na... Smatram da oba partnerstva i ovo partnerstvo među ova dva grada, vreme je da imaju jedan smisleni sadržaj, da im se pruži jedan smisleni sadržaj.